Krivovirska sirijada, manifestacija u čast dva najpoznatija brenda krivog vira. Rase ovaca, krivovirske žuje i ovčarskog sira oživjela je bar na nekoliko dana ovo mestašce na istoku zemlje, koje deli sudbinu brojnih ruralnih mesta. Broj stanovnika opada, sa njima i stočni fond, a čini se da sve to ne mora da bude tako, s obzirom na činjenicu da smo se na licu mesta uverili koliko su traženi proizvodi od ovčijeg mleka. Krivovirci, kao dobri domaćini, nisu se ograničili samo na lokalne proizvođače, već su raširenih ruku dočekali svoje pobratime iz Svrljiga, koji su na manifestaciji pobrali brojne simpatije, malo zbog svog šarma, a malo više zbog svog belmuža. Pa mi, da kažem, imamo odličnu saradnju, čak smo i pobratimi sa društvom iz Krivog Vira, odnosno sa Boljevčanima, evo već dve godine, tako da dve, tri godine imamo odličnu saradnju, dolaze oni kod nas, mi kod njih. Pa smo rešili malo da napravimo naš svrljiški belmuž i ovde u Krivom Viru, da ljudi vide da probaju tu čar sa svrljiških planina. Na prvi pogled jasno je da je za pravljanje ovog specijaliteta potrebna izuzetna fizička snaga. Graške znoja su se gomilale na licima svrljižana koji su se smenjivali prilikom mešanja. Kaže se belmuž, dokle muž ne pobeli, dok ne izgubi dušu, krv, tek onda je to prava stvar. I to se kod nas kaže svrljiška viagra. Pa, jako masno i onda tera na... To se nekad pravilo obično kad se kosidba, kad je neka teška fizička posla, odnosno rabota, da malo hrana zasiti dosta čoveka i da je ceo dan sit, da može da radi, da kosi, da kopa, šta god. Znači, to je ovčarska hrana, znači, planinska to. A naš sagovornik ne krije recept za pravljanje kvalitetnog belmuža. To je mladi ovči sir i brašno. Znači, malo projano, malo pšenično, to se izmeša i to je to. Znači, kad se sir istopi da bude onako tečan kao mleko, onda se doda brašno i mora da se okrene. Znači, kažu kod nas da deca trče okol pojatu dok se belmuž ne okrene. On mora da napravi krug. To je pravi belmuž, da pušti masnoću. Inače, i onda je to sila i jako. Kod nas se mleko ne vadi ništa i mleko je puno masno. Znači, ovčije mleko ima negde oko 6,5, 6,7, ne znam ja koliko već masnoću i to je baš masno. To čim se istopi, to se gore uhvati u oko masnoće. To odnosno maslac. To je zdrava masnoća, prirodna masnoća. Međutim, ako ste mislili da je dovoljno samo da znate recept kako bi dobili pravi belmuž, svrljižani ipak imaju poruku za vas. Slastan belmuž punog ukusa mogu napraviti samo oni, i ne isključivo zbog toga što su majstori svog zanata, ima naravno malo i do toga, ali sirovina je najbitnija stavka za dobijanje kvalitetne, kako oni kažu, svrljiške viagre. E pa kod nas se čuva ta svrljiška pramenka, ima i krivovirska, baš odavde, ima i svrljiška i to je rasa koja daje dosta vune i dosta mesa, s mlekom je malo manje, ali je zato mleko puno masno i jako kvalitetno i od toga može da se spravlja izuzetan sir i kao što vidite izuzetan belmuž. Kad se krmi nije to to, kad to pase gore po planinu, tu ima preko 300 lekovitih biljaka, znači ona pase, znači ovca probira, koza brsti sve, a ovca probira, ovca je probirač, ovca jede samo što je dobro i onda i sir mora da bude odličan, a belmuž još bolji. Nažalost, ovaca je sve manje, priča nam Filip, ali to ne znači da će tržište ostati bez belmuža. Neka su u Svrljigu postojale 10 farme. Svaka imala po 5-6 hiljada ovaca, znači zamislite količinu, plus privatno ovako. Sad je dosta ovaca ostalo slabo, tako malo, ljudi su to čuvaju čisto radi reda, ko voli, ko ima vremena i to, ali kaži ga, znaš, ima, to može da se nađe, nije problem. Pa eto vidite, to vrlo brzo ide, znači sir je jak, zdrav, domaći, masan, to ide, to se konzumira. Uostalom, za prave, tradicionalne svrljižane, pravljanje belmuža i čuvanje ovaca po planinama za njih je istinsko zadovoljstvo. Za Filipa definitivno jeste, on u prirodi pronalazi i snagu i inspiraciju i zato se ponosi činjenicom da je umetnik kakav se retko sreće. Ja sam gajdar, sviram gajde i 12
starih instrumenta. To je frule, duduk, okarina, dvojnica, karabece, vara, covara, kaval, znači svi stari instrumenti, zdravo živo. Nema smrdižani. Nema veze. E, gledaj, ovo je jedan štap, običan, sasvim običan štap u koji ja tako povremeno mogu da sviram. Ma kakva dosada, nemam ja bluetooth, nemam telefon tamo, u planinu nema signal, ja čuvam ovce i sviram u tojagu, u lisu, u granu, šta otkinem, šta nađem, ponesem frulu i to je kod nas priroda. Da, neću ralbaju moj. Uvek spremni za šalu, uvek spremni za igru i pesmu, ponosni na svoje nasleđe i svoje parče zemlje, jednom rečju Svrljižani. Al Belmuž je tu da zasladi celu priču.